Pozdrav ljudi, pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klip. Danas ljudi radimo nešto malo drugačije, znači radim reakciju posle 300.000 godina. Ne znam kad sam posljednji put radio reakciju, mislim da je to bila reakcija na vaše golove u Rocket League-u. A danas radimo reakciju na traktorske failove u real life-u, jel te, ne u farmingu logično, nego u real life-u. Kakve su to gluposti ljudi zapravo radili sa traktorima, kakve su to failove sve napravili. Znate da mi dosta radimo failove, jel te, ovako kada igramo farming, dosta puta se prevrnemo ili nastaje neko sranje, ali ovo su traktorski failovi u real life. Znači, krećemo sa Ultimate Traktor Fails, da vidimo šta su to ljudi napravili. Ubre, ali ovo glasno, brate mili, koji su ovo traktori, šta je ovo, borazirče? Au, au. Sad će na dva dela da ga polovim, znao sam. Au te, bra. Jel ovo moguće? Ovo je negde u Africi, čini mi se. Ne znam koji su ovo traktori, prvi put vidimo. A ovo kuda je snimeno sa mikrotalosnom, mrate mili, ne možda vidiš ništa, je. Ali, pretpostavio sam da će ovako nešto da se desi, čim je onako malo po malo išao i gledao na pola. Koji je ovo traktorica? Isto mutna slika ko Dunav, znači, brate. Zašto ljudi ne znaju da snimaju, bre? Gle ga, gle, brata, gle ga što piči. Znači se zabije negde. Te bro, čekaj, ovo moram da vidim opet. Gle. Teo bata drift u forci je da odradi, gle. Ode. Nadam se da je živ, te bro. Cijeli traktor ga je, brate. Ja, šta je ovo sad? Ovo u Rusiji, logično. Kaj je bljat. E, ovo nikad nisam video, brate mili. Gde se ovo država, čoveče? Ove kao takmičenja sa traktori. Gle šta brat radi, je. Ko da vozi motor. Sad će zgazi nekog. Ne. Čekaj, jel ovo treba da uradi ili šta? Pa šta je ovde fail? Jel ovo treba da uradi ili ne? Debra! Polačinka da ostane od ovog čovjeka, majke mi. Ovo su isto neka takmičenja, verovatno ono šta jače vuče. Gle. Sad će opet da pukne na pola. Opet. Paši. Ode. Ovaj nastavlja, brat. Ovaj nastavlja, boli ga uce. What the fuck, brate, ovo. Jo. Odo sve točkovi, ode sve. Gde se ovo drža, brate? Ovo izgleda ko Indija ili nešto. Ludaka, majko draga. Šta je sad ovo? Brapice. Šta je ovo sad, će da se zabije negdje ili šta? Kaže, o kurva! Iju, šta mu uradi, brate? Pazi, fertilizer što je otišao svuda, gleda ovo. Bup, ode! Ili sebe, ne znam šta je ovo. Tebra, šta mu uradi kamion? Gadno. Šta je ovo, sušu ti poljubim? Pa je ovo Hot Wheels ili, brate, traktori? Ma, ideš u klinac, tebra, ovo. Šta ovo guma otišla? Ode John Deere u pozadini, reši znači ovu formulu. Kaki Hot Wheels i bato. Evo ga John Deere-ara, ovo, šta je ovo, koji je ovo? Ja, ovo je ona velika prikolica što kipa. Bre, pa ovo ko moj je ovaj John Deere? Ovo 8R, mislim da je ono 8R. I šta sad, će da ga izvuče? Ovo će klinac. Taj bro, 20 tona ima čeče, izvućeš ga, znaš kad, kad prne kvočka, brat. I, ogole, ore s prikolicom. Sad kad mu pade sve. Jao. Znate koliko ovo zeznuto, brate, odama. Ovo je stvarno havarija. Ovo neki dojčanzi. A, dojč far. Šta? Šta se desilo ovo? Čekaj, šta? Ne razumem te, bra, šta mu se desilo s točkovima, brate? What the fuck? Šta ovaj brat radi? Daj, brate, me sereše. Kao, sa ovim da ode, ima da pukne 100%, brate. Kakav bilbez, brate, mi gleda. Oooo! Kakav lik, ja ne verujem.
Sad kad opet nešto pukne. I debil sedi tu, umjesto da on pogura, on sedi tu. Kaki su ovo bilmezi, brate, šta je ovo, bre? Au, ovdje je sneg. Šta ovaj radi, bre, sa autobusom, bre? Ija, a će, nastane neko sranje, već vidi me. Ovaj se zaglavio, ne može napred od snega, no šta? A bus ne može napred od ovoga. Jeme, zezaš. Ej, kaki bilmezi. Šta sad? Sad kad padne. Ništa. E, ovako luft radi si lažu, brate. Vidi ovo. Pa jeme saraš. Dost dobra si laža. Ovako luft i aco rade si lažu na farmi. Isto ovako. Oj, bože, dragi. Dost dobro, dost dobro. Svaka čast. Šta je celu njivu prešao ovako? U, vidi Forda. Što ovo vuče, brate, beton neki. Au. What the fuck? Šta je ovdje uspeh, ne razumem što sam u točkovi otišli. Ija. Ija. Boj se kad se zabiju od ovog. Ako se sad. Znači, zamisli da se zabio sad opet, ali na drugu stranu. Brat igra, cik cak. Opet neki Ford. Dobro, šta je ovdje? Ne razumijem. Šta je ovo sad? Ovo je opet neka muzika, brate, će dobim copyrightove, bre, a jej! Sad će neki traktor da se zabio njega 100%. Uff. Ljudi, moglo ovo mnogo gore da bude. Mnogo gore! Dobro je ovo prošlo, brat. Da si zabio sa tegom onim od tonu i nešto. Rip auto. Rip auto. Rip sve. Ala, gle ove mašine. Evo ga moj traktor, ovaj 9R. Ne se seri. A vuku ga ovi guseničari. Opa, i šta će sad da se desi? Znači uspjeti da ga izvuku, šta? Šta kad su ovo dva zaglave? Će da izgine me. Da, brate, to je moj traktor ovaj. A što je sjačicu tera? Šta? Pa šta je ovdje fail? Ne razumem. Dobro, i čiste sneg. I sad će se zabije negdje. Dobre, sad će i gore da bude. Ova grtalica pukla ili nešto. Možda se otkačila od sama. Ništa strašno, realno ništa strašno. E, šta je ovo, bogte? Ovo Ursus, ja mislim. Već vidim da će neko sranje da bude. Ne, šta je ovo, bre? Ne znam koji je ovo traktor. Ija. Prote, dragi. Gle, čo dira, gle. Protiv Murije. Gle, brata. Protiv Murije, brat, ide. Easy. Kada ste pošli, Saru probali niste. Gle, ovo. Olih tera, brat. Šta je puca suzavac na njega? What the fuck, brat. Gde je ovo, bre? Barikade, pazi ti ovo, buraz. Ali šta je tu fail? Ne razumem, brate. Šta je fail tu? Ovaj koji radi ovu kompilaciju baš nije očitao, brate. Šta je ovo? Case neki. Aha. Ili Masej. Pa šta? Šta? Šta radi, bre? Uej! Šta radi lik? Ne razumem. Šta? Ja me sprdaš. Lik baca džubrivo. To jest govna. Na ljude. Ja sam mislio da je isključen ono baca lik. Ne mogu da verujem. O, da vidimo malo oranja. Ija, koliko satisfying, brate. Čekaj, vidi, na ovom jednom ima jedan točak, na drugom ima dva. Što to? Ne razumem te, bre. Šta je fail ovde, bre? Će se zaglavi, šta? Opa, da. Opa, opa. Ovdje. Mo, nema teorije, bato od moji da si izvučaš ti sad. Opet Ford. Najveći failovi s ovim Fordom, brate mili. Ta stavljaju ovo, brate mili, na... Gledajte ovo. Šta je ovo? Dobro, ovaj posljednji nije neki fail, samo su se ono zaglavili na putu, ništa strašno. Ali bilo je dosta zanimljivih failova, moram priznati. Baš zeznuto je, ljudi. Ali onaj lik sa... Onaj lik sa govnima, brate, što je prsko ljude, pa ja ne mogu da verujem. Kakav lik.
Evo jedan like na ovo. Uglavnom, ljudi moji, to je bilo to što se tiče ovoga videa. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ne zaboravite, ostavite like, share i subscribe na kanal. Napišite mi dole u komentarima da li želite još reakcija na ovako nešto ili na možda neke druge stvari. A mi se, ljudi moji, vidimo u nekom sledećem klipu ili live streamu. Imate jedan veliki pozdrav!